Sa čim se sve suočavaju mladi kada dobiju dijabetes i koliko je podrška porodice važna, mi smo pitali psihologa Dunju Božović. Dosta zavisi od godišta deteta, ali meni se čini da oni nekako ipak lepo razumeju. Mogu lepo i da prihvate činjenicu šta se od njih sada očekuje, koje su njihove nove odgovornosti koje treba da preuzmu. Naprimjer, ako ima dete 6 godina i više, ne govorimo o deci koji imaju 3 godine, pa pitanje koliko mogu da razumeju čitav koncept. Tu pretpostavljam da veću ulogu ima roditelj, da onako više vodi računa o svemu i o terapiji i o ishrani. A već kada dete ima 5 i 6 godina, dovoljno je veliko da može samostalno da preuzima dosta nekih stvari vezano za sam dijabetes da odradi. Naprimjer, da se seti u tačno vreme kada treba da uzme terapiju, da ga učimo lagano kako obroke da priprema, kakve obroke da konzumira, kakva užina da bude, u koje vreme. Mislim da je ključna ta samostalnost. Osamostaljivanje deteta je uvek ključ ka uspehu. Imalo dete dijabetes ili nemalo, ali pogotovo u situaciji dijabetesa. Zato što kada imate dijabetes, vi nekako generalno gubite, imate osjećaj da ste izgubili kontrolu nad svojim životom. Ne možete da predvidite kada će nešto da se desi, kada nećete. Iako dosta vodite računa i o ishrani i o terapiji, dovoljan je neki stres u toku dana na koji niste planirali da vas izvede prosto iz te ravnoteže i da već se poremeti čitava ta slika nivoa šećera u krvi, uopšte funkcionisanja tog dana. Tako da je jako bitno da osoba ima osjećaj da uspostavila neku kontrolu i da neki segment može da kontroliš. Mislim da je za decu to jako bitno. Da bar te sitne stvari koje mogu samostalno da odrade, da ih odrađuju, zato što će im to dati neki osjećaj kontrole i da su ipak oni ti koji mogu i pored dijabetesa da upravljaju svojim životom. Ono što bih preporučila roditeljima, preporuka roditeljima bi bila da budu hrabri. Zato što ako pokažemo detetu da smo mi zabrinuti, isto ćemo to preneti na dete. Dakle, emocija koju mi doživljavamo prenećemo i na dete. Naravno, nisam za to da se glumi. Ako postoji neka zabrinutost, pogotovo ako dete ne vodi dovoljno računa o nekim segmentima, treba ipak da uozbiljimo priču i da priđemo na neki drugačiji način, da ozbiljno porazgovaramo o toj temi, da stavimo do znanja detetu šta se očekuje, imalo ono 6 godina ili 12. Ali nekako ako se mi postavimo da smo hrabri u tome i da je to nešto sa čime se živi, da je to neko stanje u kome ćemo biti dosta, dosta dugo, ceo život, nekako će možda i dete to tako da prihvati. Neće postojati ta jaka emocionalna reakcija, tolika uplašenost, nego će onako nekako to biti na nekom optimalnijem nivou. Svakako da postoji veliki strah i kod odraslih koji imaju dijabetes, ogromna su pitanja kako sa ovim, šta sa ovim, ogromni su strahovi, šta ako dođe do hipoglikemije, šta ako neko u društvu ne bude hteo da me prihvati zbog dijabetesa. Ista ta pitanja muče i decu. Zavisnosti od uzrasta, možda ne na najmlađem uzrastu, ali se povremeno javljaju. Ono što možemo da im, kako možemo da im pomognemo i ono što roditelj može da učini za dete, da ga ohrabruje uvek. Da se postavi hrabro u kojoj god situaciji. Da li treba da se suočimo sa nečim novim? Ajde da izaberemo da budemo hrabri, ajde da se ne plašimo toga. Ajde ako se plašimo, da ipak izaberemo da budemo hrabri i da pokušamo umjesto da se povučemo. Deca jako lepo reaguju na taj model. Imali 3, 6 ili 8 godina i ono što sam ja primetila u mom dosadašnjem radu je da kada im se skrene pažnja na to, kada im se ukaže na taj koncept da budu hrabri, da koriste hrabrost kao svoj model, nekako im je lakše. I onda imaju taj utisak one, bar minimalne kontrole nad svojim životom.